Atletski klub Jesenica tradicionalno održava letnji miting za atletske škole i mlađe pionire i pionirke. Danas je tu 10 klubova i preko 170 takmičara, predivna atmosfera. Takmičari se bore za medalje, diplome. Nije ovo neke veliko takmičenje, ali je jako popularno. Tu su nam klubovi iz Beograda, Mlado Zemun, Triumph Kids Beograd, Tamiš Pančevo, Kruševac, Jagodina, Smederevo i Jesenice Smederevske Palanke. Takođe i FAP iz Priboja. Kao što sam rekao, tradicionalno okupljanje u Palanci. Vole da dođu ovde na tako činjen treneri, zato što je opušta atmosfera, puno dece, lepo je vreme, toplo, ali šta da radimo, jun mesec je. Mi smo prošle godine negde pravili, odnosno nismo pravili negde do 25. juna, danas je 27. čašu, posle godine danas smo organizovali još jedno takmičenje za najmlađe. Što se tiče naših Palančana, kako prolaze? Oni za sad dobro prolaze, u disciplinama trčanjem, u disciplinama na 60 metara imamo nekoliko finalista, 50 metara, 40 metara, skoku u dalje, nekoliko medalja, vortex, kugla, u svim disciplinama u kojoj smo se prijavili, su uspešni, osim malo preponama, ali dobro, nije ni toliko bitno. Htio bih samo da kažem da je Atletski klub Jesenica, ovo je treće takmičenje koje organizuje ove godine u Palanci. Prvo smo organizovali školsko takmičenje, drugo je bilo Jetel Liga i naša deca su jako uspešna. Jako su uspešno ostvarili plasmane na ovim takmičenjima koje smo mi organizovali. Mi već u julu mesecu kreće letnja liga Centralne Srbije za ove kategorije, kao što sam rekao, atletske škole, mlađe pionire i starije pionire i pionirke. Već za ovaj vikend nas očekuje državno prvenstvo za pionire, to su stari pioniri 2008-2007. godište. Na sledeće vikenda je juniorsko državno prvenstvo. I onda tamo krajem augusta kreću prvenstva za mlađe pionire, kup za pionire i tako. Ali za ove atletske škole bit će 4 do 5 takmičenja još u okviru Centralne Srbije. I sve u svemu, vi ste zadovoljni, pretpostavljam? Ma jesam, da, ja sam zadovoljan, prezadovoljan sam i sa odzivom klubova i sa odzivom dece. Mislim, takmičenje je bilo do pre 3 nedelje, je bila prolećna liga Centralne Srbije. Sad neka pauza nekih meseci po dana, mi smo napravili ovo takmičenje između ove dve lige i kažem, jako sam zadovoljan. Hteo bih da se zahvalim svim klubovima koji su danas došli ovde da učestvuju. Hteo bih se zahvalim Palančkom sportskom savezu koji je ispratio atletiku uopšte u Palanci, ne samo atletsku Jesenicu, znači atletiku. 4 takmičenja, 4 nivoa školskog takmičenja smo održali ove godine, to je bilo opštinsko. Onda smo išli u Smederevo na okružno, međuokrug je bio u Ćupriji i državno prvenstvo je bilo u Kralju gde su palanačka deca osvojila 6 medalja, 4 medalje iz Atletski klub Jesenica i 2 medalje za Atletski klub Elit. Nikad uspešnije takmičenje nije bilo. Takođe su nas podržali u Jetelovom programu i Srpskog atletskog saveza koji se zove Brzinom do zvezda. Tamo smo u finalu imali devojčicu koja je zauzela 4. mesto, a dečak nam je bio u polufinalu. Oboje su dobili neke poklone od sponzora, a u augustu mesecu će biti na kampu koji organizuje Srpski atletski savez u Krupnju.